A gdje spavaš? Ispod tendi. Ispod tendi, pa je hladno? Hladno je. Nema tu šta. Pa oček živiš, šta jediš? Ovako narod mi kupuje da jedem i plus kad je bila ova košarka. Isto, koja je bio i klub ovdje u Živincama. Na Balovaru, pa sam tu nešto sam i radio, čistio sam. Nešto naravno kupuje, da jedem, da pijem, da sve. I poslije su mi dali po 20 maraka. A šta ti je s kućom? Istirali te, šta, ko je istirali te, gdje ti je s kuće? Ja sam pobjegu. Pobjegu, iz svoje kuće? Svoje kuće, ja da bježim. Nemam kuće. Što je Ram izrenovirao i to? Ja. A eto, šta druga da kažem, samo što sam se ostalo i pa se ne... Znači ti ne smiješ da se vratiš u svoju kuću, ti spavaš po stepeništem negdje? Ne. Pa imaš spužbu makar po stepeništu? Ima spužbe, ima naslonjač. Naslonjač? Ovako isto. Nemaš nikakav broj, kontakt, ništa? Nemam, telefona nema. Znači, mogu te u Živincama naći ljudi, ili tako? Ja. Rami za zmaja ne kontaktiraju. Rami za zmaja kontaktiraju. Pošto sad u subotu mi je rođendan, napunim 37 godina, mašala. Ovdje, Božem pomoćom. Pa ne dođe Rami Zmaj ovdje po mene, pa ćemo ići gore u subotu. Pa se slavi i to i to. I da se dobiješ tako kiše da mi pomognu. Još samo što mogu kupiti ovdje ovaj stan, neki stan. Hoće neki ovaj stan. Samo stan ti treba ono da se uzme u gradu, centru? Ja. Jedno 80 kvadrata. Ja. I para, ono da možeš. I para, da mogu. Da možeš Davida fundati. Šta puši on? A šta će, neće to i motane, brate, nije budala, mislim, ne bi se nija trovo, iskreno. Pa jevi ga, Davide. Kad narod to financira, hvala narodu. Hvala narodu za Davida. I od mene. Ja, hvala. Nargila tu, isto. Hoće i pomoć u sve, neko zdravi, živi, bili puno godina. Koliko bi ti za početak štekat trebalo ovog Davdofa da preživiš? Pa eto, jedno, 2,5 mjeseca. Koliko? 20 šteka? 20 šteka. A para koliko bi trebalo za početak? Pa jedno, 10.000. Maraka je? Eura. Ma ja, kakve marke. Jedno 10.000 eura i tamo. I ti, Hane, u Evropi, a pričaš mi o marke. Kakve marke, samo eure ćemo. Stan, znači 10.000... 80 kvadrata. 80 kvadrata. 10.000 i 20 šteka cigara. Da li da pa po mogućnosti? Ko jest. Može... Ko može, ne pomogne. Da vas sreća pretio, ko Bog, da Božijom pomoće.